Dobro veče. Hvala vam što se interesujete za tajna društva. Postoje mnoge knjige koje su objavljene nedavno na ovu temu i vidjet ćemo kakve veze imaju tajna društva sa darvinizmom. Ja sam bio zadnje godinu dana na nekoliko sajmova knjiga na ovim prostorima i mogu da vam kažem da sam video veliki, veliki broj knjiga vezanih za tajna društva. I ne samo da je štampano jako puno knjiga, nego se te knjige jako dobro prodaju. Što pokazuje da su ljudi veoma zainteresovani za tajna društva. I mi možemo da vidimo iz iskustva ličnog da su ljudi inače zainteresovani za sve tako neke tajnovite stvari, ali sada slobodno možemo da kažemo da živimo u periodu kada su tajna društva postala hit. I mi ćemo u ovom predavanju govoriti o tajnim društvima, a onda ćemo videti kakva veza postoji između tajnih društava i darvinizma i da li uopšte postoji neka veza. Kada analiziramo istorijske izveštaje, još tamo iz drevnih vremena, najstariji pisani dokumenti su sumerske pločice. Oni se datiraju negde na 3800 godina od danas, znači negde u grubo oko 1800 godina pre Hrista. Najstariji pisani dokumenti, kad pogledate vavilonsku istoriju, kad pogledate egipatsku istoriju, vidjet ćete da su tokom svih vremena postojala tajna društva. U kom smislu? U smislu da su postojali neki ljudi koji su se okupljali na nekim mestima, tajnovito, da drugi ljudi ne znaju, i tu su oni imali neke sastanke, tu su oni razgovarali, radili neke stvari. U svakom slučaju, oni su tu imali neke sastanke. I tu su imali neke aktivnosti. Sad, kakve aktivnosti? Mi ćemo, između ostalog, i time da se bavimo u ovom predavanju. Tako da, kažem, od drevne istorije mi možemo da pratimo postanak, postojanje tajnih društava. Kad pratimo, dakle, ovu pisanu istoriju. Ono što možemo da vidimo u skoroj prošlosti, u zadnjih nekoliko vekova, takođe možemo da vidimo mnogo više informacija da su postojala tajna društva i ono što možemo da zapazimo jeste da istorija beleži da su, na primer, u 17. veku, 18. veku, u 19. veku postojale grupe ljudi koji su, na primer, iznajmili jednu prostoriju u nekoj kafani, u nekom restoranu i oni su se tu tajno skupljali, vrata su bila zatvorena i onaj vlasnik restorana je njima to iznajmio, oni su to uredno platili. Tako da je poznato, na primer, skupljanje, kaže, skupljanje kod dva goluba ili skupljanje kod pevca. Znači, oni su imali mesta gde su se okupljali i to je poznato u istoriji, to je poznato među narodom. Međutim, ono što je činjenica jeste da jako malo ljudi zna šta su oni tamo radili, šta su oni pričali, o čemu su razgovarali i tako dalje i tako dalje. Danas možemo mnogo bolje da se upoznamo sa tajnim društvima zato što postoji brojna literatura. Ljudi koji pripadaju tajnim društvima otvoreno govore o sebi, tako da iako je ta literatura preobimna i ima puno informacija, mi ipak možemo da vidimo neke glavne smernice čime se bave tajna društva. Živimo u svetu u kome je svaki oblik udruživanja, verovanja dozvoljen, koji nije destruktivan, je li tako? Znači, možete da verujete šta god hoćete, to je vaše pravo u savremenom svetu, kao što znate. I kada govorimo o tajnim društvima, postoje razna tajna društva, čuli ste sigurno za iluminate ili za rozenkrojcere, a pogotovo verujem da ste čuli za masone. Masoni su najpoznatije tajno društvo ili slobodno zidarstvo, ali ono što je interesantno za sva tajna društva jeste da sva tajna društva imaju manje više isto učenje. Razlike su zaista simboličke, minorne, tako da kada budemo govorili o tajnim društvima večeras, govorit ćemo o masoneriji, govorit ćemo o slobodnom zidarstvu, znači o masonima, zato što su oni najdominantnije, najpoznatije tajno društvo koje postoji i uglavnom sva tajna društva gravitiraju masoneriji i masonima. Kada čitamo masonsku literaturu, šta masoni o sebi govore? Oni naravno o sebi govore pohvalno, to su oni jedna
pozitivna organizacija, jedna humana organizacija u interesu poboljšanja života na planeti Zemlji i unapređenja ovog sveta. Ono što možemo da vidimo jeste da u masoneriji postoji određena hijerarhija. Evo ovde možemo da vidimo kako izgleda ta hijerarhija. Dakle, u masoneriji postoje 33 stepena. Prva tri stepena pripadaju takozvanoj plavoj loži. Da bi čovek ušao u ložu, znači taj hram se zove loža, to mesto gde se oni okupljaju, znači da bi čovek postao deo masonske lože, potrebno je da ga neki mason preporuči. I onda ga on preporuči, i onda oni odlučuju, postoji određena procedura, kako oni glasanjem odlučuju da li će da ga prihvate ili neće u masonsku ložu. Ako ga prihvate, on dobija taj prvi stepen u plavoj loži, znači to je taj prvi stepen, i on onda može da napreduje do drugog i trećeg stepena. Kada dođe do trećeg stepena, onda on podnosi molbu ako hoće dalje da napreduje. Znači, posle plave lože postoji takozvani jorški obred i škotski obred. U jorškom obredu može onaj koji hoće dalje da napreduje, može da napreduje od četvrtog do desetog stepena, a u škotskom obredu može da napreduje od četvrtog do 32. stepena. Ono što je najviši stepen za oba obreda jeste 33. stepen. Sad pazite, ovde postoji jedna vrlo interesantna stvar. Kada mason dođe do trećeg stepena, on podnosi molbu, kaže hoću dalje da napredujem, podnosi molbu za, na primjer, za četvrti do 32. stepena škotskog obreda. Znači, podnosi molbu četvrti do 32. Ne podnosi molbu za 33. Može da podnese molbu za oba obreda, i za jorški i za škotski, ili samo za jorški obred. Ali on podnosi molbu. I ako ta molba se odobri, on može da napreduje četvrti, peti, tako redom, do 32. stepena. Znači, on traži da napreduje. Međutim, 33. stepen, on ne može da traži. U 33. stepen može samo da bude pozvan. Znači, ne može neko da traži 33. stepen, nego može da bude tražen. Mogu da ga pozovu kada vide da je adekvatan, da zadovoljava određene kriterijume, on je verovatno imao neke kriterijume, onda on biva pozvan u 33. stepen. Ulazak u masonsku ložu se inače naziva inicijacija. Tako se to zove. Znači, neko biva iniciran u masoneriju, u tajno društvo. To je vrlo važno da zapazimo. Ono što predstavlja vrhovno telo masonerije jeste Vrhovni savet 33. stepena. Znači, postoji Vrhovni savet 33. stepena i ako čitamo literaturu, masonsku literaturu, literaturu koju objavljuje Vrhovni savet 33. stepena, možemo da vidimo da oni za sebe kažu da su oni matična jurisdikcija sveta, tako oni sebe nazivaju, ili matični savez sveta, tako oni sebe nazivaju. I nijedna masonska loža širom sveta ne može da ima kredibilitet ako nema odobrenje, ako nema potvrdu od ovog Vrhovnog saveta 33. stepena, koji je lociran u Vašingtonu, u Sjedinjenim Američkim Državama. Koliko je uticaja na ovaj 33. stepen, vrhovni stepen, na celu masoneriju, možemo da vidimo iz same molbe koju podnosi mason koji hoće da napreduje od četvrtog do 32. stepena. Znači, mason je dostigao treći stepen i sad on podnosi molbu za svoje napredovanje u tajnom društvu u masoneriji. I slušajte kako izgleda ta molba. Uz poštovanje podnosim peticiju za stepene od četvrtog do 32. i obećavam da ću uvek biti istinski odan i pokoran Vrhovnom savjetu 33. stepena. Znači, 33. stepen je vrlo uticajan i možemo da kažemo da je cijela ova organizacija vrlo centralizowana. Mi ćemo sada vidjeti šta o masoneriji kažu vrhovni masoni. Znači, masoni 33. stepena. Samo ćemo njih da citiramo. Nećemo da citiramo ove na nižim nivoima. Najviše ćemo citirati najuticajnijeg i najvećeg masona svih vremena, čoveka koji se zove Albert Pike. Ovo je jedini čovek
čija bista, jedni čovek, on je inače bio general u Građanskom ratu, on je živio u 19. veku, on je bio general na strani Južnjaka u Građanskom ratu u Sjedinjenim Američkim Državama. I ovo je jedini general kome je bista podignuta na državnom zemljištu. Ovde vidite njegovu bistu, koja se nalazi ispred Vrhovnog savjeta 33. stepena u Vašingtonu, odmah ispod Capitol Hilla, na uglu ulica 3D i aleje. Znači, ispred Vrhovnog savjeta nalazi se ova bista. I evo vidimo šta su masoni 33. stepena kazali za Alberta Pajka. Evo, slušajte. Kažu, Pajk je majstor genije masonerije. Takođe, Pajk je jedan od najvećih genija slobodne masonerije ikada poznatih. Znači, mi ćemo najvećeg autoriteta po pitanju masonerije da citiramo, da vidimo šta masoni sami za sebe kažu, kakva je to organizacija, čime se oni bave i šta mi iz toga možemo da zaključimo. Da li je to nešto pozitivno i dobro, pa da možda mi razmišljamo o tome da postanemo članovi ovog tajnog društva. Evo da citiramo Pajka, šta on kaže, šta je masonska loža. On kaže ovako, svaka masonska loža je hram religije, a njena učenja predstavljaju versko upustvo. Znači, masonerija je religija. Vrlo jednostavno. Nekada su se tajna društva okupljala tajno, danas postoje hramovi širom sveta, javno, možete da vidite masonic temple, ako odete širom sveta. Evo da vidite kako izgleda unutrašnjost jednog masonskog hrama, jedne masonske lože. I ono što možemo da vidimo, čitajući dalje dela najuticajnijih masona 33. stepena, ponovno citirat ćemo najviše ovog Alberta Pajka, koji je najpoznatiji mason. Evo, slušajte, kakva je to religija masonerija? I šta se tu, o čemu se tu radi? Albert Pajk kaže, zadatak svakog masona je da otkrije tajnu masonerije. Tragaj i naći ćeš. Znači, postoji neka tajna u ovom tajnom društvu. On dalje kaže, u svakom stepenu masonerije kandidat traži da dosegne svetlost. Masonerija je marš i borba na putu prema svetlosti. Znači, ta tajna koju treba mason da dosegne jeste svetlost, kaže Albert Pajk. O kakvoj se tu svetlosti radi? Evo da vidite jednu molitvu koju izgovaraju masoni. To je molitva tokom rituala 24. stepena. Molitva kaže, smiluj nam se, ti predstavljaš svetlost. Upravljaj našim koracima i uputi nas na pravi put. O Gospode Bože naš, smiluj nam se i svojom velikom svetlošću odagnaj sile tame. Znači, pazite, ovde vidimo da se masoni mole određene ličnosti. Znači, nije to sad oni tragaju za svetlošću, nego postoji neko ko predstavlja svetlost, kažu oni. Znači, oni se mole određene ličnosti koja predstavlja svetlost i oni ga nazivaju svojim Bogom. Da vidimo dalje. Većina drevnih naroda, kaže Albert Pajk, većina drevnih naroda imala je uz zajedničko božanstvo i još neko lično koje je stvaralo misterije, a kome su bili odani oni koji su za obožavanje tog boga se pripremali izvesnim obredima nazvanim inicijacije. Znači, u raznim narodima, još u drevna vremena, narodi su verovali u nekog boga. Nekog boga u koga je verovao ceo narod. Međutim, postojali su pojedinci koji su verovali u neko lično božanstvo koje je stvaralo misterije i oni su se posebnim obredima pripremali za obožavanje tog boga, kaže Albert Pajk. I on kaže, masonerija je identična sa drevnim misterijama. Znači, to što su upražnjavali drevni narodi, što su imali neke lične bogove, koji su bili misteriozni i za koje su se drevni narodi pripremali, inicirali, to je masonerija danas, kaže Albert Pajk. Pazite dalje, traganje za svetlošću. Pogledajte ko je bog kome se obraća masonerija.
Sunce je drevni simbol životvorne i generativne moći božanstva. Obožavanje sunca postalo je osnov svih religija drevnog sveta. Znači, oni obožavaju sunce. Pazite dalje. Sunce je hieroglifski izvor istine jer je izvor svetlosti. Sunce, njegovo svevideće oko, nalazi se u našim ložama. Pazite dalje. Sjajna zvezda, pazite, sjajna zvezda, predstavlja veliku centralnu svetlost, koju su kao sunce obožavali toliki narodi pravog boga kome se svi masoni klanjaju. Znači, pazite, ovdje vidimo da su toliki narodi obožavali zvezdu koja predstavlja centralnu svetlost, koja u stvari predstavlja boga kome se klanjaju svi masoni. Znači, sunce je simbol boga kome se klanjaju masoni. To je onaj koji nosi svetlost. Svetlost kojoj treba da teže masoni, kao što možemo da vidimo. Da vidimo ko je taj bog sunce. Mason 33. stepena kaže, Oziris je sam simbolizovan kao bog sunce. To je paganski bog koji je obožavan u Egiptu. Znači, Oziris je sam simbolizovan kao sunce. Pazite dalje što kaže, bog koji je dugo poznat kao Adonai je suparnik Bala i Ozirisa. Znači, pazite ovdje, najpoznatiji svjetski mason kaže da je sunce bog, da sunce predstavlja boga kome se oni klanjaju, ali da je taj bog suprotan Adonaju. Adonai je inače naziv, jedan od naziva za biblijskog boga, za boga o kome govori Mojsije. Ovdje vidimo da Albert Pike kaže da je bog sunce, koji je simbolizovan Ozirisom i Baalom, suparnik biblijskom bogu. Sad pazite atribut boga sunca. Bog sunce nije stvorio ništa. Znači, bog kome se klanju masoni nije stvoritelj. On nije stvorio ovaj svet. I evo možemo da vidimo ko je taj bog sunce kome se klanjuju masoni. Masonska ideja će uvek biti vezana za vrhovno biće, nazivamo ga velikim arhitektom univerzuma, jer univerzum smatramo njegovim najznačajnijim hramom i savršenim delom arhitekture. Znači, vrhovni arhitekta univerzuma postoji, on nije stvoritelj, on uređuje nešto što postoji, on je arhitekta. Bog sunce nije stvorio ništa, kažu oni. Mi ga nazivamo, kažu masoni, najvišeg stepena, velikim arhitektom univerzuma. I sada Albert Pike otvoreno kaže ko je taj bog sunce i ko je taj veliki arhitekta univerzuma, ko je taj koji nosi svetlost, koji teže svima soni. On kaže, Lucifer, svetlonoša, čudno i tajanstveno ime za duha tame. Lucifer, sin jutra, da li on nosi svetlost? Ne sumnjajte u to. I Albert Pike također kaže u svojoj knjizi, jednoj od najpoznatijih knjiga Morali i dogma, kaže, đavo pali Lucifer ili svetlonoša. Znači, ovdje masoni tačno identifikuju ko je njihov bog. Oni kažu da je to Lucifer, svetlonoša, odnosno đavo. Znači, vrlo interesantno. Sada pazite dalje. Mi smo, ako sećate, citirali na početku, šta je zadatak svakog masona? Kaže, zadatak svakog masona je da otkrije tajnu masonerije, tragaj i naći ćeš. I sada dolazimo do odgovora na pitanje šta znači doseći tajnu u masoneriji. Kada mason nauči da je ključ ratnika odgovarajuća primjena pokretača žive moći, znači da je ključ ratnika, znači mason je jedan ratnik, ključ ratnika je odgovarajuća primjena pokretača žive moći, naučio je tajnu svog zanata. Znači, mason treba da nauči, kada mason nauči da je ključ ratnika odgovarajuća primjena pokretača žive moći, naučio je tajnu svog zanata. Uzavrela energija Lucifera nalazi se u njegovim rukama i pre nego što uzmogne da kroči tamo ili ovamo, mora da dokaže svoju sposobnost da pravilno primenjuje tu energiju. Znači, vidimo da je mason naučio tajnu svog zanata kada je u stanju da primenjuje
energiju, uzavrelu energiju Lucifera. Kaže ovaj mason 33. stepena. Postavlja se pitanje, ko je sad taj ovaj Lucifer? Znate, možda ste vi čuli za nekog Lucifera, priča se, postoji jedna pesma koju su Beatlesi ispevali, koja se zove Lucy ili Lucifer. Najpoznatija prelazna forma, navodna prelazna forma od majmuna do čoveka, jedan fosilni nalaz se takođe naziva Lucy, po Luciferu. Oni koji su gledali Pepeljugu, crtani